Do sada je bilo na vikendima 73 porodice sa 361 članom, što je jako lep podatak. I evo, u ovoj godini nastavljamo takođe. Imamo 52 ili 54 prijavljene porodice do sada. Danas ispraćamo jednu grupu na Vršački breg. 44 treba da ih bude ukupno. I evo, malo smo pričali, razgovarali. Bitno je da su ljudi zadovoljni, da i mnogima je ovo prvi put da idu van grada, tako da je, mislim da smo uradili pravu stvar.